8. mart, Viski klub, dan uoči još jednog njegovog nastupa. Od ekipe Ruže, a od Marka, marketinškog stručnjaka, pesme. Marku Miloševiću ime nije odmagalo, zapravo u poslu kojim se bavi, više mu je značilo da ga lakše zapamte, kaže. Ali i bez imena Marko se teško zaboravlja. Bivši jagodinski košarkaš, prodavac kokica i ekonomista. Pesnik za sebe od uvek, a za ostale od korone. Na stotine glumaca govori njegove stihove širom juge, a novaca pesničkih večeri ide onima koji nemaju i koji kroz život, kao i on, idu dušom. Uprkos sve. Zamisli kako počne jedan dan, valjda idealan dan svake žene. Doduše, ako zanemarimo da nisam mogla da se parkiram, ali ne mogu da očekujem da će u Beogradu neko baš da mi ustupi parking mesto, to bi bilo previše. Pa da, to ne mogu. Ali sam počela tako dan što su me moje kolege dočekale pa mi donele cveće, a ti mi poklonio poeziju i sad ja razmišljam šta se bre desilo onda sa ženama. Znaš, ja na primjer ne razmišljam do danas, nisam razmišljala kad mi je neko posljednji put poklonio poeziju ili govorio poeziju. Pa znaš šta, ima žena. Ima baš dosta žena. Puno znam kvalitetnih žena koje su, nažalost, same. Nekako mislim da su muškarci u deficitu. I ne znam šta se desilo i šta se dešava, ali ne znam, nekako se sve promenilo i žene onda gube osjećaj, onda su primorane nekako da se okrenu same sebi. Jer jedino žena može da te napravi muškarce. Ne može da ti je boš muškarac ako ti nisi muškarac u očima žene. Tako da, a onda se one okrenu same sebi i malo izgube kompas, ko su, šta su i čemu služe, pokušavaju nažalost same da budu zaduženi i za svoju egzistenciju i za svoju za sve poslove koje bi neki muškarac pored njih trebao da radi i otuđe se od same sebe, a onda prođu godine i zaista mnogo žena samih znam koje su ostale same, a izuzetno, izuzetno kvalitetne i spremne da daju i spremne da budu voljene i da vole. Pišeš ti o njima u svojoj poeziji ili pišeš o sebi? Pa pišem o svemu i svačemu i svakome. Sve što me inspiriše. Kažu kao gde nalaziš inspiraciju, inspiracija nalazi mene. To je jednostavno tako i moja gustina života je uvek bila tako da sam nekako bio u kontaktu sa ljudima, doživljavao najneobičnije stvari na ovom svetu koje mogu da se dožive, pamtio, preživljavao ih, proživljavao ponovo kroz svoje pesme i ostavio da ostane. To uvek kažem. Sve ovo što ja radim nekako ostavim da ostane. A kome? Pa prva ideja prvog dana kad sam poželao da objavim prvu zbirku je bila da ostane moje deci. I to je zaista bila inicijalna ideja. Međutim, bilo mi je žao da ne vratim poeziju deo mesto među ljude. I onda sam, ja pre toga nisam uopšte imao mreže, to sam više puta pričao, jedno jutro sam pozvao par svojih prijatelja glumaca da snime neke moje pesme i video da je to jedini način da dopre, pogotovo do mladih, sad preko Instagrama, Facebooka, mreža, jer pisana forma, pogotovo poezija koja maltene se ne ulistava u knjižare više, je nekako u zapećku i morat će to da se menja se. Evo već treća godina kako ovo radim i zaista puno toga se promenilo. Sve više ljudi piše, objavljuje. Sad kad pogledaš, pošto je to bilo samo, evo to je samo za 3 godine, jel? Pa da, to je avgust 2020. 2020. Pa sad, pošto kad se setimo kako si počeo, sam objavio, sam finansirao, sam sve završio, pošto si vjerovatno već unapred znao da će teško neko da uloži u taj biznis. Pa da, Niko, čak sam dobio odbijenicu od nekog lanca knjižara gde su rekli, nažalost, mi nismo u stanju da ulistamo poeziju. Poezija se ne kupuje, ne čita. Ja sam onda garantovao da ću otkupiti sve po maloprodajnim cenama, sve što ne bude prodato. Jer sam znao da ću uspeti ovim putem koji sam krenuo, preko glumaca, preko svega toga što se desilo. Cilj mi je prvi bio nekako tih nekih 20-ak ljudi, a na kraju otišlo na preko 100 i nešto. E sad, posle 3 godine, jurali tebe knjižare?
Pa, ne jure me, ali šta se dešava? Automatski svaka nova zbirka koju izdam automatski ide na ulistavanje, prodaje se, traži se. Nekako ne jurim ni ja tu prodaju. Aha. Sve što sam radio sad išlo od prodaje knjiga humanitarno. Uglavnom je to išlo ili direktno ili na tim nekim večerima mojim poezije. I bile su posebne akcije, neke koji taj film koji sam snimio, poezija gdje je išlo kartice, išlo humanitarne svrhe i pomagao sam deci uvek i nekako su ljudi sami osjećali onda potrebu da tu knjigu plate. Čak i moji prijatelji, ja kažem ono, poklonim knjigu, ali kažem pošaljite par poruka nekom, za neko dete koliko vredi ta knjiga. E, ajde sad, ajmo iz početka. Dođeš ti iz Jagodine, imaš koliko, 18, 19? Imam, završim gimnaziju, dođem iz Jagodine. Počeo da iznajmljujem Sony PlayStation ne da bi preživeo. Čekaj, to mi je super. Znači, kako ti jedan Jagodinec dolazi ovdje i kaže, čekaj, Beograđani, sad ću ja vama da pokažem, ja mogu da preživim i tako što ću vam iznajmljivati Sony PlayStation, ono što vama znači puno ili kako? Pa ne, nije to. Ja sam volio, pa nekako u tim godinama to je bio hit. Aha. I onda sam, pošto sam ja dobio Sony, onda kao, ajde, što ja ne bih zarađivao na njemu, što student trebaju ti pare. Ja volio da izlazim i kupim, sećam se, pod prvi para koje sam zaradio, kupimo cimer i ja. Jugo 45, 84. godište, ali po pola. I on, pošto je on bio onako malo više štreber, pa je preko dana samo funkcionisao, on je vozio preko dana, a ja uveče. Lepo ste se podelili. Da, i sećam se da bio žut i crko nam je veoma brzo. 900 maraka je košta. 900 maraka? Da. Čekaj, koje su to godine? To je 2000-ta. Sam došao. Pa dobro, prave godine, za budućnost. Pa da, za svjetlu budućnost. Počinjeno novi milenijum, sve je bolje. I tako da svašta, taksirao sam, prodavao kokice na 11. aprilu, imao svoj aparat, dva leta. Ne, mene taj preduzimački duh u stvari tu zanima. A to je izbor. Ja sam u osnovnoj školi sam išao preko ceo raspust da prodajem lubenice, išao da pravim neke one stubiće od betona, one pločice, fontanice. Svašta nešto. U šest godina sam prodavao one džinđule majkine, one ispred zgrade, stripove koje sam pročitao u to vrijeme i tako, pa da bi kupio druge. Ne znam, to se rodiš, to isto sve dar od Boga. Možda je to onaj moment kad si ti u stvari shvatio, kad god je to bilo, da si ti sa nekim razlogom na planeti. Ma dobro, svi smo mi s nekim razlogom. To sam htjela da ti to uopšte nije upitno. Kako ljudi da znaju da nisu slučajno na planeti i da život jednostavno... Samo da dožive sebe. Znači i da ne žive tuđe živote, nego da žive svoj, kakav god bio. Mm-hmm. To je njihov projekat ovdje, to je njihov zadatak ovdje, oni su zato ovdje. Inače, ako mi živimo tuđe živote, mi smo izgubili svrhu zbog koje smo ovdje. Mm-hmm. Onog trenutka ja sam prvi bio taj koji sam možda u nekom trenutku vapio da budem kao pa neki biznis, pa to sad neka dobra auta, ne znam šta god. Međutim, ti vidiš šta je život i šta sam ja. Ja sam u 40, 39 godina, ja sam shvatio šta sam i ko sam i koje je moje mjesto ovdje. E, sreća što sam to osvijestio na vrijeme i onda imam još dovoljno vremena. Nije kaput. Nije kaput, da. Kaput. Svi ste se pitali, je li ovo kaput? nije. Mnogi su mi to rekli, ali neću kaput. Nema kaput. Ima još vremena. 78 sam odlučio. Ima jedna pesma tu, pa baš govori. To ću onda da bacim pogled. Da, ali rekao si da ti je to najdirljivija pesma. Pa jeste, kaput nastala u jednom teškom trenutku mog života. I to je napisano onako u dahu, sve je samo nije kaput, a jedna reč koja znači sve ceo život, tako da pročitat ćeš, vidjet ćeš, odlično. Da, mislim, dopada mi se i ova posveta, tako da ću prosto to ostaviti za sebe, a posvetu sam podelila sa prijateljima, pa i sa tobom, ovo će biti nešto što će me opominjati, pa valjda svaki put kad ja dođem u neke trenutke, eto meni nije kaput, nego kaput. E, ali nešto drugo. Interesantno je da... Čekaj, koliko si proveo u banci? Ti si završio ekonomiju. Ja sam završio, da, fakultet za poslovne studije, završio to. Počeo da radim u firmi u Kamberi koja se bavila uvozom aluminijumskih PVC profila, okova, tu radio. On se nešto razboleo, dobio koksake u to vrijeme i morao sam malo da ukočim. I počnem da radim u Societe banci i nakon tri mjeseca to prepričavaju još. Nakon tri mjeseca kažem... Jeste sećaju bankari tvojeg kratkog staža? Sećaju se svi i svi me vole. Sad sam bio, bio sam u Jagodini i bili su baš na ovoj večeri toj poezije. I kažu da, ja sam rekao ništa pametnije od ovog bankomata, ispred nisam. Jednostavno ovo nije za mene, hvala. I onda je krenulo, počeli smo da radimo taj neki marketing u farmaciji. Išao od apoteke do apoteke, postavljali smo neke monitore na kojima su se vrtale reklame farmaceutskih kuća. Posle toga dovodio velike predavače Briana Tracy, Guerrilla Marketing sa partnerima tadašnjim iz Makedonije. Prvi uvozio Soko Daronije, ma svašta nešto, mislim to sad da ne brem.
I od svega ti ipak saznaš jednog dana kad si se probudio da si ti u stvari pesnik. Pa prvi dan korone. Ja ostajem, u stvari pre toga krenem ja, uvek sam pisao te pesme, uvek sam to nešto provlačilo, ali nikad nisam ostao sam sa sobom da bi imao vremena da pišem. To jest da bi osvestio da je, da je to nešto malo drugačije. Ja sam mislio to sa podrazumom koliko ljudi više ljudi piše bolje nego što čita. Ne, mislim, jeste pričao o tome glasno? Jeste pričao o tome? Jel muškarci govore, posebno muškarci, da pišu poeziju? Jeste to doživljava kao slabost? Pa sad se mnogi otvaraju. Autur. Kad su vidjeli, da. Sad kao ga pišem, ja pijem, a glavno je bilo malo čuti. Bile. A što se čuti? Što se to čuti? Zašto se o tome čutao? Pa ne znam šta se jeste tu promenilo. Jeste to doživljava kao slabost? Tamo, kad, u vreme Mike Antića, to su bili najveći ono, šmekeri ko piše poeziju. Muškarac, super, otvara emocije, plaču on, plaču žene, svi plaču. To ti pričam. A posle se nešto promenilo. A sve se promenilo. I ja zaista mislim da sam ja zaluto malo. Ja bih volio da sedim, da se vratim ono 56 godina unazad, da sedim neki, za nekim kariranim stonjacima, da govorim poeziju, da pijem neku domaću tamo rakiju iz tog vremena. Jel ti to inače životni stil? Pa jeste, kad tako. Kad nađeš karirani stolnik. Pa uf, to najviše volim. Ima pesma, sedim u uglu kafane, se zove onako baš. Ali vidi, možda ne razmišljamo na taj način, ja sigurno, mada verujem da imam malo tog nekog, neke kreacije u mojoj glavi. Karirani stolnik je samo pitanje duha. Tako da moguće da je taj internet i sve ono što su sada savremene sprave zapravo ili savremene tehnologije takođe ima neke ćoškove i džepove. Znaš šta je najbitnije? Što jedno ne isključuje drugo. Ljudi sve idu iz krajnosti u krajnost. To što ja koristim Instagram ne znači da ne volim kariran stolnjak. Sve možeš u jednom imaš. To što si ti, ne znam, što se baviš biznisom ne znači da ne možeš da budeš umetnik. To što, ne znam, šta god, mislim, ti, jedno ne isključuje drugo. To što si debeo ne znači da nisi brz, ne znam. da, razumem. Ali svi misle ako sad ili možeš da budeš bojem ili moraš da budeš IT-evac ili ne. Možeš da budeš sve. Samo ako imaš to u sebi. Prvo, niko je ništa ne može da probudi u tebi što nemaš. Znači, ti ako sebe svoje nešto prepoznaš, samo je bitno u kom pravcu ideš, šta tebe najviše raduje. Mene, ja bi sve svoje poslove menjao za jednu pesmu. Ma, to je tolika ljubav i to, što je, to sam ja. Znači, ja sam oživeo ponovo, ali opet, taj posao koji sam radio, svi ti kontakti koji su mi doveli i do glumaca i sve ono što sam prošao u životu, sva ta putovanja, poslovni i ljudi i milion kontakata koje imam, sve me je to punilo nekim energijama, informacijama, osjećajima da ja shvatim šta je život, pa imao i nemao i prodavao kokice i dovodio Briana Tracy-a. Isto je, to sam ja, nisam ja drugi. I onda nemam ja meni ne isključuje, ja imam Instagram, delimo, zato da bi ljudi čuli. I koristim svaku situaciju, gde god da sam, da govorim poeziju. Volim da pevam, nema kafana u kojoj nisam pevao za svoje pare. Jel umeš da pevaš? Pa umem. Vidjela, čula sam. Nisi loš, ali pevaš svoje pesme. Pa imam neke pesme, sam napisao ja i muziku i reči. I otpevam ih nekad uz gitaru, ali uglavnom pevam sve. Znam, 1000 pesama od reči do reči. Ti možeš da budeš i... E pa to, ja kažem, kad god mi da pukne posao, ja ću ići u kafanu i uvijek ću 50 eura dobiti za pevanje. Pa ti plaćaju ponekad? Prosledim. A jel ti naručuju poeziju? Ajde to, razumem da naručuju pesme u kafani, to ima smisla. E pa vole, ovi što znaju, da, kad čuju tako nekad, onda stane onako, bude neka tišina, muk se napravi, pa se izgovori po neka pesma, jer reaguju ljudi. Reaguju zato što je iskreno. Moja pesma nijedna nije, evo to, ako postoji, mogu na poligraf da idem. Da zaista nijedna pesma, nijedna reč nije napisana zato što je, da bi se nekom svidjelo. Ili zato što je to neko hteo, ili bi mu prijalo da čuje, ili zato što mislim da će me to kao podići nešto, da budem bolji i da će to ljudima svidjeti. Svaka reč je moj život, moje doživljeno ili doživljeno neko koji je bio u mom okruženju, koji mi je pružio neki val, neke energije. Šta ti kažu kritičari, s obzirom na to, znaš da mi volimo da pa vidi ovako, ja prilično sam naišao na dobre kritike i kod kolega, evo čak i u novoj zbirci, tu je ovaj, i Danilov napisao onako jednu lepu recenziju. I imao sam priliku da upoznam i Matiju i Ršuma i sedeli smo zajedno. Jedino što mi zamjerao je to što
što ne brusim pesme. A ja ne mogu. To sam da, da te pitam. Ja ne mogu da brusim i to... I na kraju onda dignu ruke. Onda isto kad govorim, pošto volim da govorim svoju poeziju, i to si videla verovatno, profesor Radovan Krežević, koji je najpoznatiji profesor sa FDU-a, on je veliki, najveći ambasador moje poezije. On je zaista dosta uradio da, da ljudi saznaju za tu moju poeziju. I on je na kraju izjavio, ja s tobom ne smem da radim jedan minut ništa, niti želim da radim, jer ti sve što promeniš, to nećeš više biti ti. Da li to valjalo, ne valjalo? Ja nisam glumac, nisam, ali... Ne dirati, to je tako, to si ti. E sad, ta duša koja ti je svuda negde, koja ti se negde svuda je, jeste, to provlači, to je nešto što nas negde vezuje. I to vekovima nije. To sad nešto što bi sad ja trebalo da ne znam ko si, pošto te ne poznajem dovoljno. Ali ako pročitam tvoje pesme, meni se čini da tako odlično poznajem i Miku Antića, pa i Šantića, pa i tako još neke divne moje pesnike. Ja sam uverena da sam sa njima često u kafani sedela, a nikad ih u životu nisam upoznala. Pa to je taj stil pisanja. To je ta iskrenost i oni su tako, ne poredim sebe daleko od toga, ali oni su zaista, ti kad, prvo, ti kad slušaš Miku u nekom intervju, ti vidiš da je to, to je tako, to je iskreno, tu nema laži, nema fejka. I bio lak čovek ili težak, bio ovakav ili onakav. To je to, to prihvatite ga takvog ili ga nemojte prihvatiti. Pa dobro, šta je onda duša? A ne može niko. A šta je duša? Imaš tu dušu, evo svuda ti je ti, u tim pesmama. Vidi, mi svi pričamo... Znaš, ja... Vidi, duša ti je da možeš da prepoznaš dušu, duša ti je data, da možeš da prepoznaš druge duše. Mm-hmm. Od koje ćeš dobiti sve ono što ti treba u nekom trenutku. Ne materijalno, i čak i materijalno u nekom trenutku. I duša ti je data da možeš... To je ovo proživljavanje. Mm-hmm. Znači, ti možeš da izgubiš... I delove tela, ne daj Bože, koliko ljudi ima i hendikepiranih i da im se dese razne stvari, ali ta duša im ostaje. I ništa to, bez svega mogu osim bez toga. Bez svega može ono da... A gde živi duša? Se, pa, ne znam, ovde. Ja to kažem. Ovde. Znaš, moj sin mi uvek govorio, gde živi duša? Pa kaže, tu valjda negde, znaš, tu negde. Tu negde, da. Tu negde tako živi. I osjećaš. Zatim, treperi i od sreće treperi i kad si tužan i dok veruješ i, dok, i mnogo je bitno prepustiti se. Znaš, svi mi hoćemo da... Ja prvi sam imao razne strahove gdje sam teo da kontrolišem neke stvari. Pa kad uđeš u, te, u tu kontrolu ili želju za kontrolom, onda uđeš i u strahove automatski. Mm-hmm. E onda kad to, kad se prepustiš i kad otpustiš sve to, kako je lepo živjeti. Kako je lepo, je to kad... sloboda onda, šta? Pa to je sloboda, mislim. Ne znači da si slobodan ako si se prepustio, jer ja ne znam ko je danas apsolutno slobodan, mislim, to je... Mi svi živimo i moramo da poštujemo nešto što je možda ili kako treba ili nametnuto, šta god, ali jednostavno niko nije apsolutno slobodan danas. Mm-hmm. Ali kad ostaneš sam sa sobom, najbitnije je da legneš i da se probudiš zadovoljan i srećan. Ako to nemaš, menja, nešto te žulja, šta god. Pa dobro, na čemu si ti onda zahvalan? I kad si shvatio... Evo, treća zbirka se zove Zahvalan. Kad si shvatio da u stvari... Uvijek sam bio zahvalan. Znaš ti koliko puta se desilo da vozim se autom i plačem od sreće zbog nekog trenutka koja tako mi dođe, samo to osjećam u duši i ono vidi lep dan neki, hvala ti Bože što si... Sva putovanja koja sam išao, dođem na neko mesto i onda bukvalno mi suze krenu i kaže hvala ti Bože i... Sveta što Petko, ovde. Što sam mi omogućio da budem ovde, da vidim, da proživim. Hvala ti što sam upoznao ovo, što sam upoznao ovo, što sam im osjetio dušu, što sam... Samo to tim... teško za nas obične, što nemamo tu neki zadatak. Ma svako to ima. To svako ima, to ponavljam. To svako ima samo na svoj način. Sad, neko ima kapaciteta, sad, onako kažu, imaš te mlađe i stare duše. Aha. Ali nekako taj kapacitet duše se gradi. Sve, i sve što si više zahvalan, nekako ja pišem posvetu često u toj knjizi Zahvalan, pišem budi zahvalan i Bog će ti se zahvaliti. Aha. Znaš, ono, kad prepoznaš te darove i kažeš hvala ti, nekako kao da će neko još da ti neko da. Će te nagraditi. A kad misliš da se sve podrazumeva i da su to neke tvoje zasluge, ne, ti samo dobio šansu koju si iskoristio. A to, da li su tvoje zasluge ovakve ili onakve, to neko drugi to sudi, a ne ja sam. Koliko sada zapravo glumaca govori tvoju poeziju? Pa ne znam, oko 140. Vi u stvari imate jednu malo, sada bih rekla, malu republiku. Malu komunu. Malu komunu. Dakle, više od 150 glumaca. Kad je sve počelo, bilo ih je koliko? To su bili tvoji prijatelji? Bili su prvo, da, moji prijatelji.
ajde, među tim prvima, Dušan Kovačević, Bane Popović, Kičić, Tarik Filipović. Znači, cijela Juga? Cijela. E da, to sam i kroz posao, pošto smo radili u svim tim zemljama regiona, uvijek sam tamo nekako gradio te neke kontakte i prijateljstva i kad god sam odlazio, pogotovo tamo Sarajevo, Crna Gora, tu su me, onako, nekako sam doživljavao zaista svojim gradovima i meni, za mene ne postoje granice. Ja razumem da u Sarajevo slušaju tvoju poeziju, to je uvijek bilo Merak Sevdah, duša plače se kad doćeš ujutru uveče, oni nikad nisu krili. Kaži, zamisli, ja kažem za Sarajevo, za Sevdah, kažem, zamisli, tuga se peva. Eto ti. Ali kako u Crnoj Gori doživljavaju poeziju? Tamo, Boga mi, najbolje. Imali smo veče poezije, Buća, scena u Tivtu, ona prelepa. Tanja Bošković mi je bila gost, Dubravka Drakić, Ivana Mrvaljević, Marijana Zlopaša pevala. I to je bilo fenomenalno, letnja scena. Bilo je 156 ljudi, što je za poeziju, to je za Tivat. Čak i bilo malo van sezone, sedmi bilo je, mislim, kraj juna. Kako plaču Crnogorci? U sebi? Ili je to samo predpostavka? Nažalost, da, vidi ovako, ti si u pravu. Većina tih ljudi koji sluša poeziju su žene. I uglavnom na svim tim mojim nastupima 90 i nešto posto su žene. Ali muškarci, kada onako sednemo to neko moje društvo i to društvo u tim kariranim kafanama, da vidiš kako je kad se opuste, pa kad počnu da plaču, pa se neko seti šta zna i da recite, pa onda krenu i Antić i Njegoš, znaš kako to krene. Tako. Pa je li onda čovjek osjeti tu vrstu katarze kada izađe iz sebe? To je pobjeda, to je uspeh. Ja kad završim to večer, pošto stalno sad imam neki večer poeziju, uvijek neko od glumaca gosta nešto pravimo, pošto malo tu pevamo, malo pričamo poeziju, i kad ti vidiš ta lica, te ljude koji te grle, koji te hvala, koji su zahvalni, to nema cijenu. E, zato postojim. Zaista, sve drugo je nebitno. S obzirom na to da glumci govore tvoju poeziju, ja niko, taj... Odbili su neki. Koji? Nećemo. Nećemo, sad ne pričamo. Ali naravno, i mislim, razumijem ih. Svako ima svoje razloge, nekom se svidi, nekom se da, ne svidi. Da, naravno, to je sve jasno. Stvari izbora. Ali dosta ljudi govori tvoju poeziju i ti sa njima. I mora da postoji ta vrsta prepoznavanja. Mislim, govorit ću poeziju koju razumem. Ma da, jer rade nekad iz prijateljskih razloga? Pa, urade. Pogotovo u početku, to im je bilo simpatično. Bila je korona i to se, viš kako se to poklopilo? Aj sad zamisli, sad uhvati 140 glumaca da ti snime bilo šta. Ne. Nema šanse, to je nemoguće. Znači, filmovi, serije koje se snimaju, probe, predstave, sve što rade, privatni život. To vrijeme korona, zatvorena pozorišta, ništa ne radi, ne snima se ništa, sve je stalo. I zamisli, baš u to vrijeme. Ja sam inače 2019. pre korone hteo da objavim Kroz živo dušu. Otišao, odneo da prelom, nešto sam ja izgrešio tu prelom, pogrešilo se, nešto se iskomplikovalo i ja uzmem, kažem, ma neću ni da izdajem. I došlo je kad treba da bude. Zamisli to. Evo, ja tebe pitam da si ti neko, a ti kažeš? Moja sreća je da sam osjetio sve boli. Da sam doživio da me neko mrzi, a Bog zavoli. Moj uspeh je u svim mojim ranama, u pobjedi mojih vrlina nad mojim manama. I neka je cijena da sve sad stane, da sve ovo ostavim da ostane i neka moje oko nikad ne trpne više. Lepa reč se ne čita jako, ljubav se izgovara tiše.